Japanski vrt, šetalište, dečije igralište, veštačka stena i teniski tereni, uređene cvetne rondele i travnate površine oduvek privlače najviše pažnje Vrnčana i gostiju. Odnedavno još jedna turistička atrakcija krasi centralni banjski park. U nedavno renoviranom muzičkom paviljonu svi gosti i Vrnčani mogu da se odmore na klupama i uživaju uz muziku koja se pušta iz infocentra i emituje program Radio Vrnjačke banje. Jedno od najljepših mesta u naravno našem lepom Vrnjačkom parku jeste i čuveni muzički paviljon koji se nalazi iza nas. Ono što je lepo da obradujemo sve vaše gledaoce jeste da od sada naš muzički paviljon ima i muziku, tačnije iz našeg infocentra koji se nalazi na promenadi. U muzičkom paviljonu sluša se radio Vrnjačka banja i to tako traje 24 sata dnevno, tako da verujem da će svi prolaziti i naravno svi gosti i svi meštani uživati u tome da će im upotpuniti doživljaj šetnje kroz park i naravno pored klupa koje smo postavili, koje su onako u kreativnom duhu, ovo će biti još jedan lep dodatak ovome. Iako je jesen već počela, po najavi meteorologa očekuju nas topli dani i miholjsko leto, što će privući veliki broj šetača u Vrnjački park. S obzirom da nas narednih nekoliko dana očekuje lepo vreme, pozivam sve goste, ali naravno i sve meštane, da prođu pored našeg muzičkog paviljona, da se uslikaju, naprave neku lepu fotografiju i naravno uživaju u dobroj muzici. Program Radio Vrnjačke banje u muzičkom paviljonu biće emitovan 24 sata dnevno, a od ponedeljka naši gledaoci moći će da gledaju i dokumentarnu seriju o 50 godina dugoj istoriji Radio Vrnjačke banje, koja će biti emitovana na programu radiotelevizije Vrnjačka banja svakog ponedeljka u 20 časova i reprizu subotom u 18 časova.